Dobro veče. Ja sam Marina Rajević Savić. Slušate prvi deo emisije Dok anđeli spavaju. Profesor dr. Jovo Toševski odrastao je u Vranju. Potiče iz starog srpskog plemena Mijaci, koji su zadržali jedinstvene običaje i dijalekt koji potiču još iz Nemanjićkog perioda. Jovan Cvijić pisao je da je od Mijaka slušao o Kosovskom zavetu i njihovom istorijskom sećanju. Mijački vojvoda Damjan predvodio je svoje pleme u Kosovskom boju. U svim značajnim datumima Mijaci razvijaju Kosovski barjak. Među njima postoji živo sećanje o zidanju srpskog manastira Hilandara na Svetoj gori, koji su i oni gradili. Od mijačkih predaka Jovo Toševski je nasledio slavu Hilandara, vavedenje Presvete Bogorodice. Medicinski fakultet Jovo Toševski završio je u Beogradu, na kojem je magistrirao i doktorirao. Posle završenih studija 12 godina radio je kao lekar opšte prakse u selima u Vojvodini, Sloveniji, potom u Norveškoj i Alžiru. U drugom delu svoje karijere posvetio se nauci i postao redovni profesor anatomije na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Kragujevcu i šef katedre za morfologiju, kao i šef katedre za anatomiju Medicinskog fakulteta Vojno-medicinske akademije u Beogradu. Naučno opredeljenje profesora Toševskog je neuronauka, emocionalnost, seksualnost i memorički sistemi mozga čoveka. Doktorirao je na razlikama muškog i ženskog mozga. Autor je velikog broja knjiga koje su objavljene u više izdanja, od kojih su među najpoznatijima Planeta žena i Čarobni mozak. Knjigu Planeta žena, koja je prevedena na engleski jezik, jedan indijski mesečnik čiji tiraž je milion primeraka, objavio je u Nastavcima. Najznačajniji radovi profesora Toševskog odnose se na hipotezu o nastanku čoveka i nuklearnu subparcijalizaciju amigdale, glavne emocionalne strukture mozga. Jovo se od najranijeg detinjstva bavi muzikom. U toku gimnazije imao je svoju grupu, a kasnije je bio solista Sklavina, sa kojima je učestvovao na svetskom pop festivalu u Tokiju. Oženjen je Dušicom Lečić Toševski, koja je profesor psihijatrije i redovni član Srpske akademije nauka i umetnosti. Njihova ćerka Tara je master psihologije i glumica. Od oca je nasledila dar za muziku, bavi se pevanjem, svira klavir i gitaru. Doktore Toševski, krenut ću citatom iz jedne knjige. Večita i nerešiva tema za ljude teža od konstrukcije svake rakete ili sonde koja je poslata u kosmos, to je jednako seksualnost. Vrlo duhovito i zanimljivo. Tako piše Jovo Toševski, ali da nam pojasniš malo. Evo, kosmonauti iz svemirske stanice, prvo što kažu, traže da im žena dođe. Razumem. I da onda oni razgovaraju sa ženom i obavezno kaže I love you, a ono mu odgovori me too. Znači, to su američki kosmonauti, Rusi drugčije to rade, iako su zajedno. Znači, oni i svemirske stanice moraju da kažu ženi nešto da, eto, da ne bi ispali onako kako ne treba. A jel seksualno zaista tako nerešiva tema? Seksualnost je totalno nerešiva tema. Zato što je prirodno tako postavljeno, mozak je tako postavio, cela vrsta primatska, naša, znači ljudska, homo sapiens, sapiens, je postavljena tako da je seksualnost ne rešila. Ne može se rešiti, na primjer, odnos između muškarca i žene. Kada bi se rešio i sve dovelo u harmoniju, stalo bi razmnožavanje. Pa ja sve nekako mislim i tako piše po mnogim knjigama da je potrebno da baš postoji taj harmoničan odnos, da je to neki sklad, da je to neki ideal. To beži od harmonije, to. Kako to? Što znači harmonija? Ako je grafički prikažemo, to znači da su ovo pikovi na sinusoidi, na primjer, da bi se harmonizovali, oni se spuštaju i dovedu pravo liniju i op, nema ništa više. Znači, harmonija je nešto što je nepoželjno. Međutim, harmonija se može prividno održavati zbog žene, jer žena voli da sve bude harmonično, lepo, da bude sve to. Žena voli da, šta znam, da
stonja gde se ručak bude fenomenalna, kakav je ručak, to pita Boga, to znači, to je manje važno u tom smislu. Ona uvijek tako voli sve da bude harmonično, dok muškarac, i kad se trudi, on ne može da doprinose da naprije harmoniju. Oni sad u posljednje vreme trude neku harmoniju da naprije muškarci, i to je neki trend. Međutim, to ne može, moguće, ali to je vrlo opasno. Prvi put kad si se pojavio, to je bilo 90. godina u naučnom programu, govorio si o žirafa neuronu, yes, odnosno o svojoj doktorskoj disertaciji. Zapravo pronašao si neuron u ženskom mozgu kojeg nema u muškom mozgu i on podsjeća na žirafu. Evo, vidjet ćemo ga kako izgleda, i to je bila revolucija u tom trenutku, jer ceo Beograd, cela Srbija je pričala o tome. Da. I ja i dan danas kad god nešto zabrljam, ne znam gde sam, ja kažem muškarcima oko mene, izvinite, ali ja imam žirafu i sve žene imaju žirafu, i onda počne ta ukoljivost. To je tako ispalo. Ja sam se zaprepastio kad sam našao tu ćeliju. Veliki neuron je 40 mikrona. A ovim su uglavnom 25, 30, tako. Ona je bila 150. Upala je u oko i bilo je specijalne građe, specijalne dendriti su joj se odvajali drugčije. A to je pronađeno gde? U laboratoriji? Da, znači, od sada pa nadalje, svi nalazi po knjigama, crteži, fotografije, sve su iz moje laboratorije i sve su na čoveku. Nema na pacovu ništa, ja sam odlučio odmah da sve radim što budem radio na čoveku. Pošto sam bio sam jedno vreme šef, ne jedno vreme, nego celo vreme, ja sam šef katedre bio praktično od kad sam postao docent do kad sam otišao u penziju za sve predmete, još za tri predmeta, morfološka, sudsku medicinu, patologiju i histologiju. Tako da sam imao na raspolaganju taj materijal sa ljudskog mozga i kažem sudskim medicinarima, patolozima, oni to uradi, seku i donesu im preparate. I onda i tu je nađem. Ta žirafa je zapravo, nje je sve počelo. I spekulacije o razlici i o odnosu muškaraca i žena, sve odatle. Da, bio je tu problem pre svega, to je trčala na komisiji za doktorat. I kad su oni vidjeli da ima tu neka druga ćelja koja je toliko velika, oni su im dodali još za člana. I ja dođem kod jednog člana, novog, kaže, što si došao kod mene, kaže, kad ja ovo ne razumim ništa. Ali su mi oni dodelili da tako kažem, najboljeg po meni, najoštrijeg profesora Japomđića, i sad je profesor Japomđić trebalo da vidi tu ćeliju. To je neuron. Ukoliko bi on rekao da je to novi neuron, doktorat ide dalje, ukoliko bi rekao ne, taj doktorat je mogao da bude modifikovan. Međutim, za divno čudo, ja mu donesem on jednu s druge strane, gledaj, ovo je nova ćelija. I tako, i on je bio član komisije. Tako sam ja doktorirao zbog žirafe pred 5 članova komisije. Ali šta je ta žirafa donela zapravo u tvojim razmišljanjima? Ona je donela jedno veliko iznenađenje. Ja sam nju našao nekoliko vrsta bojanja, znači ne možda je nađu samo ti na jedno, pa da kažeš, to je nova ćelija. To možda bude neka slučajnost, neki artefakt i tako da je. Ja sam nju našao u više, znači gde god, uvijek je bilo u ženskom mozgu i u delu mozga koji se zove septum. To je limbički deo koji služi za sve ove limbičke funkcije. Za seksualnost, na primjer, između ostalo. I drugi hipokampusom i tako da je. Planeta žena, 1988. I na kraju krajeva odatle to i poteklo, tako, od žirafe, planeta žena, spekulacije o evoluciji, dejstvu. Ja sam u isto vreme to nešto napisao i žirafa postoji tu. Ali u lošem printu, to je 88. godina. Da li je smanjena muškost danas u svetu, a kakva je situacija kod nas u Srbiji? Muškost u svetu katastrofalna. To je, znači, kad bi se to govorilo o nečemu biti ili ne biti, skoro da je ne biti. Muškost je, žene su potpuno uspele, da, anuliraju muškost na svim frontovima. Gde god su stigle, gde god im je to dozvoljeno. Ne misli za dozvoljeno, ne daje ovako, onako, nego muškarci su se složili. U oblastima gde, na primjer, govori se o toj polnoj i rodnoj ravnopravnosti. Kako je polna ravnopravnost? Pa polna ravnopravnost postoji po rođenju. U celom životinskom carstvu imate dva osnovna pravila. Da životinja koja je manja sklanja se od one koja je veća. Čim vidi siluetu slona, tigar se sklanja. Znači, to je jedno pravilo. Drugo pravilo je ženka nikad ne galami na mužjaka. Znači, ne može ženka sa svojim nižim tonalitetom
da kao nešto mužjak u galame i to, zato što odmah dobije ovaj, naravno, odgovarajuću reakciju, što niti treba da bude slučaj kod muškaraca i kod žena i tako dalje, jer mi smo primati, mi smo nešto drugo, potpuno. Ali hoću da kažem, pravilo je da onaj koji ima deblji glas, veći stas, on je taj koji čutke biva tolerisan. A to se više ne dešava? To se kod nas, tako reći, nikad nije ne dešavalo. Znači, od nastanka čoveka počela je ženska dominacija i svi se bune kako je ta dominacija. Pa ta dominacija je počela od tog momenta kad je čovek postao čovek, jer se ženski mozak promenio, jer je sad seksualnost i kognitivni centri su se, ajde da tako prosto kažem, spojili i kognicija, odnosno saznanje, je zavisilo od seksualnosti. E sad, ženska kognicija nije pojava. Ona se samo pojavi i u to doba, onako u pećini. Znači pećina? Pećina znači ne kupanje. Pećina znači nemanje hrane, nemanje vode, 1000 dece i napadi neprijateljskih plemena svako večer. Znači, ti ljudi nisu stotinama hiljada godina spavali. Nema spavanja u preistorijskom dobu. Kako spavanje? Čim neko zaspe, evo ga neprijatelj. To danas ima spavanje od 12 do 2 do doba. Znači, muškarac je morao da zna šta. Njegova je bila uloga da bude zaštitnik i da se seksualno spaja sa ženom da bude što više. Žene su ostale... Da bude što više deca. Deca. A žene su ostale trudne sa 13 godina, tad su dobijale ciklus mnogo ranije. I praktično one nisu imale šanse da nemaju više ciklusa. One su iz rađanja u rađanje ulazile. Po 10-oro, po 12-oro dece. Posle tih 12-oro dece nema više ni jajnih ćelija. Jer one su ograničene za razliku od spermatozoida. Ograničeni broj. Tako je žena praktično dala svoj doprinos stvaranju vrste. Tim velikim žrtvama. Međutim, ona to nije doživljavala kao žrtvu. Danas doživljava. Danas kaže, prvo ću završiti fakultet, pa ću se doktorirati, pa ću onda da rađam. E, ne može tako. Neće to kad mi hoće, kad ona hoće, nego kad, što kažu, priroda ili Bog hoće. Eto, to je to. I to je napravilo čitavu tu... To je napravilo čitavu, da vi onda žene osjećaju da one vole decu, da imaju i tako dalje. I onda su ove veštačke oplodnje, mučenja, to su velika mučenja za ženu, to su hormoni, to su ti koji se daju, koji tako dalje, to i za ginekologa, za akušere, za endokrinologe, sve su to velike ulaganja da bi se dobili jedno dete. A ovo je tamo dobio u praistoriji 12-oro dete. Sad će oni koji gledaju i protive sa ovakvom načinu razmišljanja da kažu pa neće volja, se vraćamo u to primitivno doba. Ali nije to primitivno doba. To primitivno doba je iznedrilo tehnologiju posle. Znači, žena je tad najviše žrtvovana. Tad je bilo, tad kad bi bili sudovi za ženska prava ili to, to bi onda imalo neko... Ali ženi to na pamet nije padalo ni mužjak. A mužjak je morao donese hranu, da ulovi divljač, da odbrani svu tu decu. To su ono u mraku pećine prehistorijske, nije znalo gde su deca, gde su majka, otac, čije i tako. Što nije bilo važno. Prirodi nije važno ko je otac, to je nama važno. Kaže, ja sam, on je moj sin. To je važno njemu. Ili ona kaže, ovo je moje dete. Prirodi nije važno ko se kako zove i ko je dete. Prirodi je važno samo broj i razmnožavanje. I to su prazačeci roditeljstva koji su sada produženi, unapređeni, tako da imamo razne stvari, između ostalog imamo i institucije koje štite decu stare, iznemogle, žene. Žene treba uvek zaštititi. Drugo, žena nikad nije kriva. Žena po definiciji ne može uvek kriva. Ali žena, to tako piše u ovim knjigama, je ona koja traži krivicu u muškarcu i stalno ga čini krivim. A to ne postoji, jel tako, u prirodi sem kod nas? Ma djeto, u prirodi ne sme da se zine protiv muškarca. Protiv mužjaka. Da. To znači ne postoji. A, na primjer, lavica, kad sam idem u parenju, pošto lavici nije do seksa, njoj je to preko glave i ona se pari ceo dan, on isto nagonski se pari, on mora da se pari, i ona mora, i ona se malo krene pa ga ujede za vrat. Znači, to nije nikakvo uživanje, to je ujedanje. Ali zato je parenje ceo dan. Važno je da se rode
I šta se posle dešava vrlo često? Čim se rode ti mali lavovi, onda nađu dvojica velikih, na primjer, mužjaka i podave ih i počinje sledeće razmnožavanje. Znači, to su okrutnosti sveta. Mi danas takve vrste okrutnosti prema ženama, prema muškarcima, bilo kome nemamo. Rekao si jednom da živimo u svilenoj i razmaženoj civilizaciji. Pa da. Šta to znači? To znači to. Ko je donao ovu vodu? Ko je donao ovu kameru? Ko je? Pa čekaj, to znači mora neko da ide, da radi, da je prvo napravi. Da je a gde je tu razmaženost? Gde je tu razmaženost? Pa zato što je drugi to uradio, nisi ti. E, hoćeš vodu. Tamo na bunar, iskopaj bunar i tako dalje. Ili idi na potok, a potoka nema nigde, tako? Ko zna gde. I ti hoćeš ovaj McDonald's, ti donese ovako na poslužavnik. Da, poslužavnik i to. Ili da neko drugi sprema sve, pa ne može to. Žena je ispremala hranu tada u stare vremena. A to stare vremena su vremena naših, uvek se kaže, baka. Baba je jače od baka. I meni se to više dopade. Pa da, baba, brate. Deka, kaki deka? Deka je tu neki kao nikakav deka, jel? Deda, brate, rođeni. Jel to ima veze i sa onim, sad si me onako malo podsjetio, na gentleman? Šta znači gentleman? Pa, gentleman znači nešto najgore. Gentleman znači ljubazan čovjek. E sad da vidimo, ko ima koristi od njega? To što će onda pridrži ženi stolicu i što će da okači kaput tamo gde je u restoranu. Ili otvori vrate. Ili otvori vrate i prepusti izvolite. Ili koji će početi da se udvara odmah u tom smislu i žena će ga samo ovako odmah otpisati. Jer one ne vole tu vrstu ljudi. One vole muškarce koje je teško savladati i žena to nepogrešivo osjeća. Kada ovaj uđe na vrata, kaže, evo, ovo je težak. Ali zanimljivo je to kako ti, evo, donosiš takve zaključke, ali ja stalno želim da podsjećam gledalce da si ti zaista naučnik i da si ti doktor anatomije, da si neuronaučnik i da si sve to zapravo zaključivao kada si video u eksperimentima, u laboratoriji ono što si video i pronašao i na osnovu toga izvodio ovakve zaključke. A ja ne bi mogu te zaključke da donesem na drugi način. Dok ne vidim, svi pričaju o neuronima, ja i sa kolegama nekada govorim. Pitam ga, dobro prijatelj, ti se baviš Parkinsonom bolešću. Jesi li video jedan put neuron koji oboleva i tako dalje? Nisu. Ti moraš da vidiš to kako izgleda. Ali ti si video, gledao mozak, koji je najveća tajna. Samo sam to i radio, ja sam... To je najveća tajna i on je, kažeš, besmrtan. Da. Kako je on to besmrtan? Pa zato što s generacije na generaciju on prenosi svoju misiju, a njegova misija je u stvari... Ta da sve vreme pravi zabludu i da sve vreme pravi gužu. Gužu? Da. Zašto je to moguće? Zato što generalno gledano, svi ste čuli za svesno, nesvesno i tako dalje. Postoji svesni deo mozga koji je prefrontalni korteks, ovde se nalazi na čelnom korteksu, i to samo na njegovoj spoljnoj strani ima nekih 22 milijarde neurona, od 100 milijardi koliko ima mozak, i sad on tu... Odakle idu ti sve moguće želje, u što bi volio da imam Maserati, što bi volio da imam ovo, ono. Znači, sve te štetne želje, svaka želja je štetna. Sve potiče od njega. I on kad reši, ma ima da kupim ovu kameru, pa i gotovo. Ima da štedim sada. Znači, on tada se suprotstavlja jednom drugom delu mozga, koji je nesvestan, to su amigdale. To je glavni deo mozga. Tu su emocije, tu su strahovi, anksioznosti, tu su, znači, sve što se desi u životu, pamti se. Od kako se dete rodi, u desnoj hemisferi, u desnim amigdalama, počnu da se skupljaju utisci koji stoje tu do kraja života. Šta se dešava? Vi ste primetili da dete do osmog meseca rođenja, on pruže ruke, kako ko je najde, ona bi da se igra. Međutim, od osmog beži kod majke. Zato što se amigdale ta stavljaju. Kad se počne da razvija ova hemisfera govorna, znači ova dominantna svesna, onda mi možemo nešto da kažemo, da izustimo, da objasnimo, ali nesvesne stvari ne možemo da povadimo iz emocionalnog bunara amigdala. Oni stoje tu i zato je važno da ljudi dok su mladi to znaju. I još nešto je važno, ljudi dok su mladi, ja sam prisustvovala jednom simpozijumu u Zvezdara teatru pre jednom 10-15 godina, ne mogu se setim,
I među mnogim psihijatrima bio si ti predstavljen kao doktor anatomije, ali si održao jedno predavanje o tinejdžerima, ne mogu da se setim sad kako se zvalo, ali se sećam jedne rečenice, rekao si nešto što je bilo onako svima beskrajno zanimljivo, iako su oni stručnjaci. To su da bili sve psihijatri. Te odnose, rekao si da je najvažnije, najkorisnije što treba uraditi sa tinejdžerom, to je da ga ostaviš na miru. To je najkorisnije. Znači, tinejdžer je čovek u tom dobu, kome ne možeš apsolutno ništa. Znači, apsolutno ništa. Možeš samo da ga ignorišeš. Ako ga ignorišeš, on će zapitati što me ovo je ovako. Pa će možda nešto i da se smiri. Samo ga treba pustiti na miru. Njemu reći nemoj da ideš u grad, nemoj ovo, nemoj ono. Toliko da sam rekao, idi, radi i tako. Jesi ti tako radio sa svojom ćerkom Tarom? Tako. Pa da čujemo. Nikada me on nije terao da učim ono čime se on bavi. Ja sam sve što sam ga pitala, on je odgovarao na ta pitanja koje sam mu ja postavljala. I nikada nije gledao koliko imam godina i tako da mi nameće neki stav. Nego uvek da ja sama prođem ono što treba da prođem i da ga formiram tako. To što su se desile, da su se kasnije poklopile neke stvari gde mi razmišljamo na isti način je da li je sudbina ili je genetika. U svakom slučaju, mislim da bih isto tako razmišljala i da mi nije on otac. Jer postoje ljudi koji imaju pristup kako se rodiš, takav si, da li si u sirotištu ili se rodiš u porodici, a postoje ljudi koji misle da društvo formira. Mislim da formira i društvo, ali mene su, ja mislim, geni najviše formirali. On mi nikada nije terao bilo čime da se bavim, niti bilo kakva pitanja da postavljam. Ja sam sve sama, mene interesovalo to. I on je meni na to odgovarao, ali vrlo pažljivo, vrlo odmereno i vrlo da ne formira moje mišljenje, već da bude to ono što je moje autentično i da ja kroz život naučim iskustvo. I uvek mi je govorio, vidjet ćeš, na kraju ćeš sama shvatiti. Ja pitam ga nešto, on shvatit ćeš sama, shvatit ćeš sama. I tako je bilo. Ali ne možemo da zaobiđemo majku i ona je vrlo ozbiljna figura. Ona je... Apsolutno. Njena uloga je bila u tom vašem triju. Kakva? Apsolutno, ona se, njih dvoje nikada nisu imali raskol u vidu vaspitanja i tako dalje, svako ima svoju ulogu, niko se nije nikome mešao i oni su uživali u tome što su različiti i što imaju različiti pristup, zato se tako lepo i slažu. Oni su jako duhoviti i uvek smo se smejali i tim nekim stvarima koje su eventualno mane, koje delimo ili ne, više nego kritikovali. I kroz to smo osvešćivali jedni druge. Ona je definitivno na mene veliki uticaj, podjednako kao i on. A oni su celina, ne mogu ja njih da odvojim. Oni su jedno, a ja sam proizvod tog jednog. Tara je imala utisak da si je ti ostavio na miru. Pa jesam, ali bila je pod velikim teleskopom, mislim, e, sve to, vreme. To. Sve vreme i ona zna tačno da tamo gde nije trebalo, da sam strogo zabranjivo, to ne, ona i dan danas to zna. Evo sad da joj kažem, ona bi, da joj kaže neku zabranu, ona bi joj poslušala. Nju ili njega pustiš je, oni moraju da prođu kroz to doba. To doba je doba kad se razvija, a razvija se ban migdale, hipotalamus. Hipotalamus, hormoni njegovi, bujaju, rastu na sve strane, neprijatni su, vrlo lako dođe do incidenata. Oni su, tinejdžeri su nepromišljeni. U osnovnom, ta promišljenost je pod diskutabilnom priča. Šta znači promišljenost? Vojiteljka pita nju, žena ženu. Jel razmišljate da, pa nešto, ne znam, da se udate, da snimite disk ili nešto, da pročitate nešto? A ona kaže, razmišljam o tome. Ili ona sama kaže, ja razmišljam da uvedim, pa nešto da uradim. To je njeno razmišljenje, vez. To što ona razmišlja, to se do sutra promeni. Ništa ona tu... A šta bi sad trebalo taj muškarac da lovi stalno to njena, ta raspoloženja i razmišljenja? Normalno. I da se onda stalno menja u tom... Ne, on ne smije da se menja. On mora da je ulovi i da je u tom momentu, ako hoće, da tako kažem, je učini manje za nju, da je spase te muke, treba da je napravi nesigurno. Sjetim se jedne priče, mislim da to ima negde ili je to pričano na televiziji ili gde. Da žena koja je zadovoljna, ima troje dece sa suprugom i kuva ručak, a kroz prozor gleda kako njen suprug sa decom se igra i to je jedna idilična atmosfera, da. Slika u stvari. Da. E,
ti si rekao, tad bi trebalo onda uđe i da napravi neki obrt. Obrt, jeste. A zašto? Zato što ta idilična atmosfera praktično ne postoji u prirodi, nego je konstruisana. Čime? Električnim šporetom, kuhinjom, kućom koju oni nisu izgradili, parama koju nisu često zaradili i tako dalje. Znači, tuđim radom je srce dobijeno. I zašto onda napraviti? Šta je idila prava? Idila je prava, je, opet moram se vratim ja, tad su bili pravi ljudi. Praistorijsko doba, kad on to sam sve uradi, kad ona sama to sve uradi, kad dovede decu ispod neke drveća koji ima plodove i tako dalje. Inače, sve ovo jedno sa drugim u vezi, ti si odrastao u Vranju, u Ciganskoj mahali. Tako je. I tamo si se isto učio životu. I ne samo to, nego si od malena u stvari bio zainteresovan za taj životinski svet. Pa setih se one dve žabe koje si nosio sa 12 godina u Beograd, jer si pronašao šta beše nešto. Pa pronašao sam neke bakterije u žabi. To je bio savezno tako iz biologije, ali rad je bio toliko zanimljiv da ga je profesor Stanković, čuveni Siniša Stanković, rekao da preko reda, preko svih republičkih, sredskih i drugih takmičenja, dođe na saveznu. I tako je bilo. Pa onda Zoološki vrt u Beogradu, saradnja sa Vukom Bojevićem, Duletom Stanojevićem, čuvenim ginekologom. Pa si porađao majmunicu Lijanu. Nisam, ja sam pristoje sa slikao. A slikao? Slikao sam reproduktivni organe i Dule je s druge strane bio porađao. A on je porađao, ti si asistirao? Ili samo fotografiju? Ja sam fotografiju, on doveo asistenta, doveo je najboljeg anestezijologa, instrumentarku i tako dalje. Ali šta je interesantno, počeli smo, Nilski konj je dobio nešto po leđima, vamo tamo, nikako da mu stane to. I Vuk i ja smo se tad upoznali slučajno. Ja sam došao, pitao, ko je ovde šef, taj. Reku, mene interesuju primati majmuni da proučavam njihovu seksualnost. On kaže, pa ajde, evo vidi to. To je bila stara ta majmuna ratana. I ja tamo počnem s njim i tako dalje. On nije imao veterinara tad. I ja mu jednom momentu kažem, reku, slušaj, reku, imam druga koji voli životinje, hoće da crkne za njima, reku. To je Dule. To je Dule. Reku, drugo, on je ginekolog, što se mene tiče, svetskog glasa. To se mene tiče. A ja sam ipak mogu da odredim ko je dobar hirurg, ko nije. I šta se dešava? Ja njega dovedem i od kako sam ga doveo kod Vuka? I kako su se oni upoznali? Oni se nisu rastavili. Dule prvo ode rano ujutru, ode u vrt, vidi šta ima, da li je zmija ovako, da li je beloglavi sup onako, da li je oro ovako, ko je, šta je. Izleči, da terapiju i onda, na vreme, naravno, ode na kliniku. I posle klinike opet svrati. I znači, to je bilo prijateljstvo koje je... Tako je počelo. Njegov žena mi je govorila, ti si kriv za sve, kaže, što ga nema nikad kući. Slušali ste emisiju Dok anđeli spavaju, u kojoj je gost bio profesor dr. Jovo Toševski. Nastavak ovog razgovora imat ćete prilike da slušate sutra u ovo isto vreme.